Seminar koji danas imamo ovde u ekonomskoj školi je organizacija nastave u nastavnoj bazi. To je jedan od akreditovanih seminara u okviru kontinuirane edukacije za nastavnike koje organizuje Zavod za unapređivanje obrazovanja i vaspitanja. Seminari koji se akredituju u trogodišnjem ili dužem periodu su u stvari sa ciljem da se razmene iskustva i da se unapređuje nastavni proces u okviru gimnazija i srednjih stručnih škola. Ovaj je seminar specifičan jer je isključivo za nastavnike stručnih predmeta i najviše se odnosi na nastavni proces koji se obavlja u nastavnim bazama i u okviru časova vežbi i nastave u bloku. Gde ste do sada održavali ovaj seminar? Seminar je do sada održan u više škola, u medicinskim školama u Nišu, u Gračanici, Velikom Ropotovu, u tehničkim školama u Nišu, takođe u Gračanici, održavan je u, gde smo još u Aleksincu smo bili, znači on je već 3 godine aktualan i nekih 15-ak škola je već prošlo ovaj seminar. U najkraćem, kako je stanje na terenu? Pa ljudi su kao i uvek zainteresovani za rad. S druge strane, ta razmena iskustva koje mi prenosimo njima, a naravno čujemo i u drugim školama, a i sam program seminara je tako koncipiran da u stvari ovaj reformisani program prvenstveno koji je sad u skladu sa ishodima nekako implementiramo što bolje u praksi. I naravno efekti su pozitivni, bar po onome što vidimo na terenu i kakve su nam povratne informacije od učesnika seminara.